Zdravo, draga moja vibracijana bića, ako se brinete zbog 3D okolnosti, odnosno reakcije na istu i da će to da vam poremeti vaš trud i rad u manifestiranju onoga što želite, umesto da se fokusirate na izbegavanje svih tih okolnosti, na izbegavanje reakcija, umesto da brinete o tome, umesto da se opterećujete time, više se fokusirajte na ulaženje u stanje ostvarene želje. Ulaženje u stanje ostvarene želje poništava sve ostalo. Najbolji primer, to jest upoređivanje koje sam uspela da smislim za ovo, jeste osoba koja trenira, koja ima dobar trening, trening snage, koji gradi mišiće, ta osoba koja brine o ishrani. Jao, sad sam pojela ovo, sad sam pojela ono, upropastit ću sav svoj trud na treningu. Naravno da trening treba da prati i dobra ishrana. Međutim, šta se dešava? Ti već nemaš dobre navike za ishranu. Ti već jedeš sve i svašta i ne jedeš, ne znam, dovoljno proteina da bi izgradio mišić, jedeš previše ovoga, previše onoga, ili, ne znam, prežderavaš se ili šta god. Što i nije toliko loše za građenje mišića. Nebitno. Uglavnom, samo trenutak. Ovo sam htjela da uradim. Dakle, već imaš loše navike za ishranu. Nemoj da se fokusiraš na to. Nemoj odjednom da ideš na ono što ti je najteže. Znači, ideš najtežim putem. Fokusiraj se na ono što ti je najlakše. Okej, imam takve i takve navike u ishrani, ajde sad ću ja da dodam po jedan trening snage, dva treninga snage, tri treninga snage. Ono što se desi jeste da ti toliko zavoliš taj trening, toliko zavoliš prosto tu atmosferu da treniraš, da nekako i sam želiš da istražiš kako najbolje da koriguješ svoju ishranu. Kako najbolje da se hranim, zato što već toliko vremena trošim na ovom treningu, već toliko trudim na ovom treningu, da kako ja sada još ovu ishranu da korigujem, da bih dobila najbolje moguće rezultate, da ovo ne bi bilo uzalud. To jest, toliko se dobro osjećam na ovom treningu da prosto želim da promenim i ovaj drugi aspekt, a to jest ishranu. Isto je i sa stanjem ostvarene želje. Toliko ulazim u ovo stanje ostvarene želje, toliko mi je lepo kad ulazim u stanje ostvarene želje, da ne želim da mi bilo šta remeti u toku dana. Želim samo da ostajem u tom stanju ostvarene želje. Ne želim da se ja stavljam pre svega u situacije u kojima ću otežavati sebi. I to se dešava tako što to je okruženje. Ako se iko seća mojih neurologičkih nivoa, znači imamo okruženje, ponašanje, sposobnosti, uverenja i vrednosti, identitet i pripadnost. Ovaj prvi nivo, nivo promene okruženja, znači ja stvaram svoje okruženje ako, na primjer, mene neko pita da se nađemo, ja se ne osjećam baš najbolje u vezi viđenja te osobe, ne osjećam se baš super u vezi viđenja te osobe, ali ajde pristanem. I bude mi užasno sve vreme dok sam sa tom osobom. Pa ja sam sebe stavila u to okruženje. Ja sam sebi napravila okruženje u kojoj će mi biti teže da ne reagujem. Zato što sam napravila sebi okolnosti svojim izborom u kojima će mi biti teže da održim stanje ostvarene želje, u kojima će mi biti teže da, ne znam, da razmišljam onako kako želim da razmišljam. To je pravljenje okruženja. To je direktno pravljenje tih okolnosti neželjenih. Što je okej. Okay. Zato kažem, nemoj da se opterećuješ. Zato što već imaš neki momentum. Već imaš neke navike misli. Već imaš neke... Momentum je najbolja reč. Tih svojih navika i svojih načina i svog stanja. I neće to odmah da se izniveliše. Nećeš ti odmah prestati da praviš sebi okruženje u kojem reaguješ. Ali,
što više upadaš u stanje ostvarene želje, što više se osjećaš ovako dobro, to će ti biti neprijatnije u tom okruženju, što zvuči kontra intuitivno, kao, ok, Kristina, ali bit će mi sve neprijatnije. I treba da ti bude sve neprijatnije. Zato što ti je neprijatnije, to ćeš pre da prestaneš da radiš gluposti. Abraham Hicks ima odličnu analogiju. Kaže, ne želiš da staviš ruku na vruću ringlu i da budeš sve ono kao, pa meni nije ništa, meni je super. To će ti izgoreti ruka. I treba da ti bude neprijatno, da te boli. Zato ćeš skloniti svoju ruku sa te vruće ringle. Prosto postoje ti neki fizički zakoni i zakoni energije koje ti ne možeš da izbegneš. Nemoj da radiš protiv njih, radi sa njima. Ako ti je toliko neprijatno nečijem prisustvu, nemoj da ideš. Ako te neko okruženje tera na to da razmišljaš kako ti se ne sviđa, kloni se iz tog okruženja. I što ti je neprijatnije, iako deluje užasno ono, dok se to dešava, to je bolje za tebe. Zato što to prosto nije optimalno okruženje za tebe. Da može bilo kako, da možemo svi svakako, da ne moramo nikad da razmišljamo o okruženju, nego da to, da sve jedno. Ajde svi da jedemo eksere, mislim ove prave, ne one. Ili ajde svi da jedemo šravcigere, ajde da peremo kosu sa kiselinom, ajde da stavljamo ruku na vruću ringlu, ajde da, ne znam, hodamo po kukuruzu, ne, ili ajde da, prosto to su neke stvari koje prirodno nećeš da radiš zato što ti je toliko jasno da se osjećaš neprijatno u njima. Ti treba da napraviš u sebi toliki osjećaj za suptilnije neprijatnosti, da uopšte ne ulaziš u njih. A to ćeš uraditi tako što se osjećaš toliko dobro kad izdvojiš tih 5 do 10 minuta ujutru i uveče i ulaziš u stanje ostvarene želje i vidiš koliko ti je lepo sam sa sobom kada razmišljaš iz svoje ostvarene želje, kada se stvarno staviš u to stanje, jao, da je to sada istina, meni bi bilo prelepo. I toliko to živiš u sebi da svaki put kad uđeš u blagu neprijatnost, ti prepoznaš, e, ovo mi se ne sviđa, ovo se toliko razlikuje od onoga što sam ostvarila jutros ili sinoć u svojoj mašti, u svojoj svesti, ovo se toliko razlikuje od onog stanja u kojem je bilo tako lepo, neću uopšte se približavam ovome. I to je prosto jedan proces koji se dešava što više ulaziš u stanje ostvarene želje. To je proces koji ja preporučujem. Znači, nemoj da se opterećuješ toliko tim momentumom koji već imaš, tim navikama koje već imaš, tim okruženjima koje već imaš. Fokusiraj se što više na to da se osjećaš što bolje u tim trenucima kojima imaš moć fokusa. To je ono ujutru i uveče koje ja uvek preporučujem. Da će ovo, da ti postane prirodno, da više ne želiš da ideš vamo, da više ne želiš da ideš u ove okolnosti. Prvo, onda će ti postati prirodno da i čak kada dobiješ te okolnosti, ti budeš sa zona, ne, ali već ću ovako super da se osjećam večeras, kao već sam naučila toliko dobro da se osjećam kada ja želim, da ne želim uopšte da reagujem na ovo. Zato što znam da ću inako večeras ili nam inako ujutru da se osjećam tako dobro, zahvaljujući svom fokusu, ajde sada i ovde da se fokusiram. Ajde sada da se fokusiram i da, ono, da se ne osjećam toliko loše u ovome, već da ostanem koliko god mogu u, ono, u nekoj ravnoteži. Ne mogu možda sada u ovim okolnostima da se osjećam toliko dobro kao uveče ili ujutru, ali mogu da se ne osjećam baš ni toliko loše. I to je prosto jedan proces gde ćeš ti graditi svoju otpornost prema okolnostima, što više radiš vežbe snage i gradiš svoje mišiće, odnosno radiš osjećaj ostvarene želje, to će ti lakše biti i na ovom frontu, da se tako izrazim. Eto, to je to. Ako ste zainteresovani za coaching sa mnom, informacije su u opisu ovog videa. Možete mi pisati na... Bolje je da mi pišete na mail, zato što Instagram i ja trenutno nismo u najboljim odnosima, prosto. U smislu,
Instagramovog pokazivanja meni poruka blagovremeno. Također imam TikTok na kom sam dosta aktivna, verovatno su primetili neke videe sa TikToka, zato što mi je tamo prosto mnogo lakše ako sam oduzem onu kameru da se snimim. Ovdje YouTube, to je ceo proces da treba da editujem ovaj video i tako, da treba da editujem ovaj video. I eto, zapratite me na TikToku. Hvala svima što ste gledali, vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!